Mesec dana pre isteka ustavnog roka i zvanično mandatar je došao u Skupštinu i predložio poslanicima svoj tim. Prethodni kabinet je, kaže, stabilizovao državu, a Noviće je poručuje odvesti ka napretku i boljem životnom standardu. To su ljudi od kojih očekuje da stoje punim srcem iza njegovog programa. Nova vlada biće kombinacija uspeha, iskustva i svežine. Sačuvali smo okosnicu prethodne vlade koja je uradila mnogo dobrih stvari. Ta vlada je uspela da spreči bankrotstvo, da zaustavi dalje propadanje Srbije. Ta vlada je dobila poverenje građana na izborima, ali kao što i u najboljim svetskim kompanijama i u najboljim vladama na svetu, uvek je potrebno svežine, uvek je potrebno nove krvi. Ponosan je što je drugi put zaredom mandatar. Sada želimo da sa novom energijom, novim entuzijazmom krenemo u velike pobede, u velike uspehe, jer Srbija više nema vremena da se zadovoljava malim, da se zadovoljava time da bude na dnu ili pri dnu, ili da budemo naročito srećni ako nismo sasvim na dnu. Srbiji je vreme da krene polako prema vrhu u svim oblastima društvenog života i zato mislim da su predstojeće 4 godine vlade Srbije i zlatno doba za Republiku Srbiju i za njene građane. Mesecima pripreman ekspoze poslanicima će izložiti stojeći, bez obzira na to što će trajati više sati. A najveći deo programa posvećen je finansijama, pravu i pravdi. Najveći deo ekspozea ću da čitam, vredno sam na tome radio. Reč je o sveobuhvatnom, ozbiljnom planu i programu. Deo ću da govorim iz glave gde mi je to napravljeno u tezama. Dakle, onoliko koliko bi trebalo da govorim je svakako više sati, koliko tačno nisam u ovom trenutku u stanju da vam kažem koliko, ali ja sam se za to veoma marljivo spremao, veoma ozbiljno, veoma temeljno i veoma odgovorno spremao, zato što mislim, iako znam da će i dobrom delu građana Srbije, naročito deo oko finansija, deo oko privrede, možda da bude ne uvek sasvim zanimljiv i ne uvek ni sasvim jasan, ali ja mislim da je to naša obaveza zbog građana Srbije. Ja to smatram i ličnom obavezom prema istoriji. Među novim licima u vladi bit će više stručnjaka. Kao veliko pojačanje navodi Anu Brnabić, čija je kandidatura pre svega zbog seksualne orijentacije odjeknula i u regionu. Premijerov izbor pozdravlja i Gay Straight Alijansa Srbije. Da, Ana Brnabić, ja smo razgovarali i o tom aspektu. Ana Brnabić to ne krije, ona to s ponosom govori. I pitala me, rekla mi je, bila je toliko dobra i toliko fina i ljubka da mi je rekla, predsjedniče, ako vam to smeta ili da znate da sam sigurna da će o tome da govore, ja sam rekao, ne smeta mi ni najmanje, mene interesuje, Ana, šta je to što ti možeš da uradiš, a znam koliko si stručna, znam koliko si vredna, znam koliko možeš da radiš i ja sam veoma srećan što ću imati priliku da radim sa Anom. Potvrdio je i da će u Srbiju narednih dana doći američki potpredsednik Joseph Biden, kao i da će njegova prva zvanična poseta na mestu premijera biti već za vikend Beču. Kako su Hrvati obeležili Oluju, to je, kaže, pitanje za njih, a on lično je ponosan kako se Srbija seća velikog stradanja. Kod nas nije bilo paljenja ničije zastave, nije bilo govora mržnje, nije bilo ni jedne ružne reči o bilo kome. I video sam kod građana Srbije i kod Krajišnika i kod svih nas drugih, video sam u očima te večeri ponos, povratak dostojanstva i ljudi su se osjećali kao neko ko sme da kaže šta mu je na duši, šta mu je na srcu, da to drži za sebe, a da nije o kome drugom ne govori ništa loše. Veruje da će sa olimpijskih igara naši sportisti doći sa rekordnim brojem medalja. Novaku Đokoviću poraz ne zamera, naprotiv. Ja njemu prvo se zahvaljujem na svemu što je za Srbiju učinio. Čestitam na neverovatnim rezultatima. A njegove suze sinoć su pokazale koliko voli Srbiju, koliko voli svoju zemlju i koliko ja mislim i kako ja saznajem, on je čak i delim, iako on verovatno o tome neće da priča, delimični povređen igrao, što ne umanjuje uspeh protivnika, ali je za sve one koje vidim danas na različitim društvenim mrežama da kritikuju Novaka, svojim kažem da više vrede i njegove suze nego sve što su ti neki pametnjakovići radili celog svog života. Šta će raditi novi ministri, znaće se vrlo brzo, odmah po polaganju zakletve koja se očekuje do kraja nedelje.
Profesor dr. Dušan Janjić, dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli. Bolje vas našli. Pokušavam ovako, kažu da je to veština, body language. A da. Govor tela. Pokušam da dokučim nešto ovako. Gledali smo sad ovaj prilog. Ja moram, pa ne mogu ja da se malo ne šalim, a nije neozbiljna stvar, naravno, vrlo ozbiljna situacija. Čekali smo dugo ovaj trenutak i dogovorili smo se kad bude bilo ovo objavljeno, da ćemo onda da se družimo i evo ispunjavamo to obećanje jedan drugome pre svega, ali pre svega zbog vas. Naravno se ovo sve događa zbog vas, iskoristite priliku, pozovite 265-0485, pitajte sve što vas zanima i sve ono o čemu gospodin Dušan Janjić može da priča, odnosno ono što je u sferi njegovih interesovanja i njegovih analiza. Ja pitam. Kažem da se vratim na pokušaj čitanja onoga sa vašeg lica, gledajući ovaj izveštaj. Blago ste nasmešeni, gospodine Janjiću. Dobro, postoji jedna izreka, kaže, tražili ste, sad gledajte. Dakle, može se proveriti na Tanjugovom sajtu da se ja govorio da ne treba premijer da žuri. Evo, on je ipak udovoljio želje nestrpljive javnosti, opozicije. Jeste, Boga, mislim, javnost je postala nestrpljiva. Boga, bili su toliko nestrpljivi, evo, imaju vladu, mesec dana pre kraja roka. Moj savjet je bio, što kasnije, to bolje. Mesec dana je ozbiljno vreme za razmišljanje, procene, okolnosti u regionu i menjaju se, ali dobro. Sad, za sada, mi znamo imena kandidata za ministre. Danas počinje vlada, saznaćemo onaj važniji deo za mene, ali povezano je to, jer ljudi nose program. Znači, danas ćemo saznati program ekspozea i eto, vlada će moći, pošto ja verujem da će ona biti izabrana, su svi predloženi kandidati proći, moći da počne da radi već od ponedeljka. To je jako važno da izađemo iz tog privremenog budžetiranja i da jednostavno počnu institucije, počne život, da kažem, u Srbiji, jer privremeno budžetiranje je normalna zakonska procedura, moglo je trajati mjesec dana. Ali dosta ga je bilo, previše ga je bilo. Nekako idemo iz kampanje u kampanju, 14. smo bili na privremenom budžetu, 16. polovine godine i više na privremenom budžetu, evo, ispunili se uslovi. Drugo, slušajući, za mene moram da kažem, osim mog ministra obrazovanja i nauke, ne znam ko je čovjek, priznajem, verovatno je nešto značajno uradio, vidim da je osnivač privatnih škola, znam da je, da, znam da je, tako se zove, tako? Tako nekako, znam da je čovjek, Mladen Šarčević, kao kažem, to je trend u svetu da bude privatno školstva, i verovatno će on bolje ili brže uraditi, jer Verbić nam je obećao će završiti posao za 30 godina. Pretpostavljam da ovom čovjeku ne treba 30 godina. Ali moram kazati da je to loš znak ljudima iz integriteta u nauci, integriteta u obrazovanju, i to je loš znak i s obzirom ono što je sam premijer govorio u Švajcarskoj. Dakle, ne vidim ja tu nijednog elementa dualnog obrazovanja, i ne vidim ja tu kadrovsku snagu da se obavi posao u promeni, u prosveti. Ali da ne budem ja sad ono kako premijer kaže da bolje znam tenis od Đokovića, stvarno ne znam, ili da bolje igram fudbal od Mihajlovića, evo ja ću da prestanem. Naravno da su još dve stvari izazvale, kako vidimo iz ovog vašeg priloga, pažnju. To je da imamo i prvog ženskog geja u vladi. To jeste ovako izazvalo. Imali smo muške u prethodnom sazivu. Dakle, sad se broj gej populacije u vladi približio procentu koji se pretpostavlja postoji u stanovništvu, to je 10%. Ajde, možda kažemo da je tu isto premijer Vučić poštovao strukturu stanovništva. I sad mislim da će ova gej snaga, pogotovo što je to direktna sada nadležnost Ane Brnabić, pomoći da se konačno usliši zahtev Saveta Evrope da donesemo novi zakon o antidiskriminaciji. Znači, sad postoji i lični motiv da se uradi u ovoj zemlji ono što je bilo blokirano.
Pazite, ja sam pisao prvi draft prvog zakona o nediskriminaciji. Smatram da su seksualna opredeljenja stvar privatna, ali nikako ne mogu biti osnov za pravljenje, da kažemo, posebnih političkih i ekonomskih pozicija. Zašto ovo kažem? I da, zato je jako dobro što je Ana Brnabić baš resorni ministar, jer se sad mora uvesti jedan monitoring. Znate, do sada je bilo, smatralo se društvenim neprihvatljivo ako rođak zaposli rođaka. Ali sad kad uvodite seksualnu orijentaciju, različitost po seksualnoj orijentaciji, što je ipak kombinacija prirodnog svojstva, prirođenog svojstva, obrazovanja i opredeljenja, onda morate uvesti monitoring da to ne bude zloupotrebljavano. Dakle, ova vlada ima mnoga iskušenja, nadam se da će biti osnovana, možete napraviti bolju, možete napraviti goru. U svakom slučaju, ako smo govorili da je prošla vlada bila FK Borča, ovo meni liči na jedan ozbiljan FK rad. Ovo je već prva liga, onako možda nije vrh prve lige. Ima tu sjajnih ljudi, Kneže. Ajmo da vidimo ko se javlja, doktore, pa da nastavimo priču, naravno. Izvolite, odakle zovete? Da, izvolite. Dobar dan. Zovem iz Beograda, vaša komšinica, Nešo. Ja se izvinjavam, nisam mogla ranije dobijem vezu do sada, jer mogu da kažem jednu temu koja me boli. Nešto u vezi stanova. Možete, ali ako vas zamolim da to sabijete u nekih 30 sekundi, jer su nam tema, kao što vidite, teme su nam potpuno drugačije danas. Naravno da su primerene onome što se juče dogodilo. Znači, saznali smo imena novih ministara i predlog nove vlade. Ajte, kažete to što vas boli. Htjela bih da kažem da sam rođena Beograđanka, moja porodica nema stan. Sin gde mi živi u Zemun polju, Romi su dobili nove stanove. Ne plaćaju kiriju, prave haos, kradu, siluju. Ja se izvinjam što moram to sada da kažem. Devojčicu u liftu su napali 7 godina, devojka je silovana, nije izneto sve u javnost. Nešto se zna, išli su kod Siniše Malog i ne može se dođi do njega, pismeno ili usmeno. To je strašno što se nama dešava. Zamislite, tu su što moram da kažem i najgore, oni žive vehabije. Znači oni siluju decu, zamislite, devojka je silovana. To se nije uopšte objavljeno. Jedno od ta dva je objavljeno, ovo drugo nije još. To je strašno. Slušajte, to su strašne stvari o kojima pričate, ali ne možemo, to ćete se verovatno i vi složiti, da anatemišemo celu jednu grupaciju, socijalnu ili već kako ih zovu, zarad nekih pojedinačnih slučajeva. Drugim rečima, nisu svi oni takvi, je tako? Boga mi jesu, nažalost. Vi mislite tako? Nažalost, Zemun polje, tu ima najviše njih, najviše ih ima, ne plaćaju kiriju, dobijaju svaka 3 mjeseca po 800 evra, izvinjam se što nije sad to tema, ali moram da kažem, ali ne mogu dobiti... Ne, okej, možda i jeste, možda će to biti dodatak za novu vladu. Ajte, rekli ste to, hvala vam puno, jel imate još nešto da nam kažete? Pa ništa, da vas pozdravim mnogo, gledam vašu emisiju stalno. To mi je drago da čujem, ali mi nije drago ovo što ste rekli. Pa eto, pa moram, kad to boli. Što nisu dali stare stanovi, da dobiju toliku pomoć, a mi male penzije i što nemamo stanove. Pa evo, pitaćemo profesora Janjića, pošto ste direktno u toj priči, kada su manjine u pitanju, recite nam sada, evo, ovakvi drastični primjeri koji se događaju, postoji ta neka preleluja tu negde, neka ta misao da su neki privilegovaniji nego drugi, pogotovo Romi u ovom trenutku? Prvo ovako da kažem da generalno naravno postoji problem, upravo smo rekli, sa gej populacijom u Srbiji, LGBT. Tu smo negde, na tragu. Da, pa ista je to priča. Nekad manjinska prava mogu da budu zloupotrebljene. Najčešće biti manjina znači da niste baš u idealnom položaju i onda zbog toga ide to mere pozitivne diskriminacije. E sad, u merama pozitivne diskriminacije, kada se one zloupotrebe, kad se ne postoji društveni monitoring, nada dođe do ozbiljnog kršenja prava drugih. Dakle, pravo jedne manjine mora biti pojačano da bi ona bila izjednačena, ali ne može da krši prava drugih. To je prvo. Drugo, kad su u pitanju Romi, vlada je donela jednu strategiju prošle godine, ne ove 2016. jako ozbiljnu strategiju i ostaje ovoj vladi, sada novoj, kada je imenuju, pa opet je to nadležnost Ane Brnabić, da to primenjuje. A ovo drugo što je spomenuto, na kraju bio Zemun polju,
Vahabije ostao, to je stvar zaista. To je zaista stvar za gospodu u vladi i Stefanovića i Ljajića. Za direktna je to briga ozbiljna Srbije koju se mora ova vlada posvetiti. Naravno, ne znači sve Vahabije teroristi, ne znači sve Vahabije, to su jeli učenici, jeli propovedači Kurana, ali najčešće Vahabije, pogotovo one organizovane kroz islamsku omladinu i ostalo, idu ka ekstremizmu. Dakle, to treba da se ispita. Da li postoji evidencija, ne postoji evidencija, ti ljudi jednostavno moraju biti, kako da kažem, kao i svaka manjina i prvo snimljeni da postoje. Pa onda, ako je njihovo ponašanje u okviru verskih sloboda, onda i oni zaštićeni. Ali ako je njihovo ponašanje kriminal, to mora da se reaguje. Tu nema nikakvog osnova za prećutkivanje. Či postoji telefon, postoji ime čoveka koji je prijavio gospode iz vlade, evo, nadam se da nisu na odmorima, nisu, danas se imenuju. Moglo bi ovaj MUP da se pozabavi ovom izjavom ili javni tužilac, pa da se proveri da li je bilo sve. Što se tiče Zemun polja, to je jedna od lokacija na kojoj je postojalo davno stacioniranje Roma, romsko naselje, i moram da kažem da je tu uvek bilo tenzija, ono koliko se ja bavim ovim pitanjem. Na primjer, sećam se da je u doba Miloševića, kod tog pokušaja da se napravi zajednička škola, upravo ova druga neromska većina reagovala da neće Romu školu. Ili, na primjer, kada bi trebalo da se rešavaju problemi prelaza preko pruge, onda bi se blokirao. Znači, tu postoji tenzija. Ne znam kakva je sad situacija, ja znam, pratio sam do pre 4-5 godine, bilo je i međunarodnih intervencija. Očigledno je da je Zemun polje, kad je u pitanju srpsko-romska populacija tenzična, da postoje problemi, i to je nešto čime gradske vlasti moraju da se bave. Kao smo se bavili u doba Branka Pešića, nekad stvari izbiju zbog komunalnih problema, nekad izbiju zbog nezadovoljstva statusima, a ja mogu da pretpostavim da je to romsko naselje sada ima, pored onih redovnih stanovnika, i ove koji su iz readmisije i ove koji idu, jer jednostavno to zove socijalno snalaženje, korišćenje bilo kog prostora na putu, jel, migracija. Tako da ne kažem da treba politička akcija, ali ovo jeste posao Siniša Maloga i uopšte Vesića. Sigurno. I tih ljudi. Jednostavno treba razgovarati, snimiti, a jeste i ministarstva i Nacionalnog saveta Roma. Dakle, ja predlažem da oni svi, Ana Brnabić, Vita Mihajlović, Siniša Mali, naprave jednu zajedničku radnu grupu. Ima Mladi Mihajlović koji radi kod gradskog sekretara za romska pitanja, da krenu, da, da odmah obiđu i da vide šta je istina i da prekinu spekulaciju. Ajte vi sad, odakle zovete? Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Evo, taman ste me u temu koju ja pratim. Evo, gospodine Janiću, ja unapred kažem radi gledalaca da je ovo tačno što ja pričam, jer kada ja zovem, pa onda vi tu nešto muljate i izmišljate. Gotovo, kraj. Doviđenja. Gotovo, rekli ste šta ste imali dovoljno, ste rekli i da ono što se legitimisali. Ne može to tako, pa ajde da naučimo pravilna ponašanja. Pozvao sam profesora doktora Dušana Janića kao prijatelja, on to nama jeste ovde. Svi smo mi zajedno u ovoj priči, i vi i mi, i ne možete tako da pričate, ne dozvoljavam. Možete da kažete sopstveno mišljenje, nemate prava nikoga ni na koji način da povredite ili da uvredite. Zato sam vas prekinuo i svakog ću, ko se ne bude ponašao, zbog vaše dece konačno. Pa zamislite sutra vaše neko dete da kaže, što ti meni kivo nešto muljaš ovde? Pa šta ćete da mu kažete? Kraj. Ko to ne može da nauči, nemojte da se javljate. Ko može normalno da komunicira. Ovako smo demokratska emisija. Ne postoji demokratska, ja mislim, u ovom trenutku na ovim prostorima. Potpisujem, evo, gospodine Janiću, šta vi kažete. Ali ovo ne dolazi u obzir. Nemojte se ljutiti. Ne. Možda ćete iz mene, kažete, što ja nisi pustio, pa... Ne govorite. Neka kažeš da ne može tako da se ponašamo. Javljajte se 265-0485. Molim vas, kažite sobstveno mišljenje. Niko vam neće ništa reći. Nemojte tako da komuniciramo. Nema smisla. Nisam uopšte doživio da je reč o meni.
Da završimo ovo, hoću reći da je pošto dva sata premijer će podneti ekspoze, bilo bi jako dobro da se i povodom ekspozea i povodom kadrovskih rešenja u Skupštini dogodi jedna ozbiljna rasprava, ne diskvalifikacije, jer nadam se da će ova vlada, ja bih želeo ljudima, svako možete nešto prigovoriti, nešto dodati, nešto pohvaliti. Ja više volim u ovom momentu kad ljudi u ovom sazivu još nisu počeli da rade, da se držimo one kineske o svakom istina, dakle znamo šta su do sada radili, ali moramo im dati kao novom timu novu šansu, dakle ne možemo unapred reći da to ne valja i zbog toga mislim da je jako važan taj prvi prijem u Skupštini. Je tako? Jako važan kako će se opozicija ponašati, jer vidite, ova ista vlada može da vlada 4 godine. Može. I da bude svima dobro, ako opozicija koriguje, menja, pa može i rekonstrukcija, pa može i smena, ako se baš pokaže. A zašto ne? Ako imamo ministra kojim se ne sviđa, pa imat ćemo štrajkove, pa imat ćemo razgovore. A velike su poslovi, mora da se počnu velike poslovi. Međutim, ako se ona dočeka na nož, ako se pojavi 2/3 prazne sale, dok premijer govori, budimo sigurni da je to produbljavanje institucionalne krize. Mi smo već imamo institucionalnu krizu. Kaže premijer da su izbori stabilizovali krizu. Možda je to tačno. Ili su samo odložili da se suočimo s njom. Vidite, ja sam bio, učestvovao sam i u izborima i nije mi dugo bilo jasno zašto raspisani izbori. Ali prevremeni, vanredni izbori. Ali onda sam shvatio da je bila potrebna SNS-u i nova legitimacija zbog stanja u lokalu. Tako da je to jedan veliki rezultat i sve ono što je premijer nabrojao 4-5 stvari zašto je on misli da su opravdani izbori, to stoje, ali stoji jedna strašna činjenica opterećujuća, da je 1.100.000 glasova, 2.100.000, tako, data direktno njemu, na ime SNS-a, na ime Vučića, na ime te liste. To toliko opterećuje. Jel da? To je tolika obaveza. Pa dajmo onda priliku da vidimo drugu stranu, a druga strana, po meni, ja bi njoj poručio, gospodo, ako već mislite da će ulica nešto rešiti, grešite. Da. Ni ulica neće rešiti, ni izbori, evo vidimo, nisu doneli. Imali smo 3 opcije, se dogodi, dogodila se srednja opcija, što je verovatno i najrealnija. Niti ovo potpuno nova vlada, niti ovo, kako sam ja govorio, vlada Papazjanije, što je postojala mogućnost. Ovo je jedna vlada koncentrisana oko programa SNS-a i Vučića. Taj program zadovoljava već sada većinu stanovništva, barem po glasovima. Dakle, ajmo da oni dobiju svoju priliku, a vidjeli smo da ni to nije rešilo strukturalne probleme koje mi imamo. Zaista nema investitora koji stoje na granicama. Idemo na vremensku prognozu, uključujemo Lastu, odmah posle toga Automoto Savez Srbije, da bismo imali dovoljno vremena da do kraja pričamo o ovim ozbiljnim temama, pričama, ali molim vas, ukoliko želite se uključiti, uključite se, nemam ništa protiv, naravno, daleko od toga, ali još jednom znamo kako se u domaćinskim kućama, ovo jeste jedna skromna, verujte mi, skromna, da skromnija ne može biti domaćinska kuća u pitanju, naša televizija, BN televizija. Idemo na vremensku prognozu. Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. Na severozapadu Srbije danas će biti pretežno sunčano i toplo. U ostalim predelima očekuje se promenljivo oblačno, ponegde sa kišom, pljuskovima i grmljevinom. Krajem dana i tokom večeri očekuje se razvedravanje. Duvaće slab dumer na jugu istočni vetar. Najviše temperatura od 23 stepena na jugu do 29 stepeni na severu Srbije.
U sredu sunčano i toplo, najviša temperatura kretaće se uglavnom oko 30 stepeni. Posle podne i krajem dana u severnim, centralnim i zapadnim predelima biće promenljivo oblačno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom, a ponegde se očekuju i grmljavinske nepogode. U noći između srede i četvrtka i u četvrtak u svim predelima se sa severozapada očekuje jačano oblačenje i zahlađenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, pojačanim severozapadnim vetrom i osetnijim padom temperature koja će se u četvrtak kretati od 18 stepeni na severu i zapadu do 30 stepeni na istoku Srbije. Uveče i tokom noći razvedravanje. U petak i u subotu pretežno sunčano. U petak će u većini predela biti relativno sveže, najviša temperatura od 20 do 25 stepeni, a u subotu malo toplije, temperatura od 23 do 27 stepeni. U Beogradu danas pretežno sunčano i toplo, temperatura do 29 stepeni. Biometeorološka situacija može doprineti smanjenju tegoba kod većine hroničnih bolesnika. Oprez se savjetuje osobama sa srčanim i respiratornim problemima. Meteoropatske reakcije moguće su u blažoj formi. Preporučuje se primjena adekvatne zaštite od UV zračenja i boravak u prirodi. E, dobro, vidimo sada mene, ali ja bih volio da čujemo Lastu. Izvolite. Dobar dan, poštovanje, pozdrav vama i vašim gledaocima. Danas se saobraćaj u Lasti odvija u skladu sa redom vožnje za radni dan 8. avgust 2006. godine i ukupno je angažovano 475 autobusa kojima se obavlja 4773 redovna polaska u svim vidovima saobraćaja, gradski, prigradski, međumesni i međunarodni, i kao po uobičajenom ritmu saobraćaj se odvija bez nekih problema prema informacijama koje dobijamo od dispečerskih službi svih poslovnih organizacija i radnih jedinica za Laste, i nadamo se čak biti do kraja radnog dana da će ovaj planiran red vožnje u potpunosti biti ostvaren. Svi putni pravci su prohodni, vremenski uslovi su idealni i saobraćaj se nesmetano odvija. U međunarodnom saobraćaju nema većih zadržavanja na graničnim prelascima. Očekujemo autobus iz Pariza oko 15:30, zatim iz Bratislava Praga jutarnji autobus je pristigao, kao iz Liona i Milana, i oni uobičajeni polasci iz Ljubljane jutarnji oko 6 je pristigao, popodne oko 18:15, autobus Splita stigao 8:30 i tako dalje. A put većih evropskih gradova, danas imamo polaske za Pariz u 13 časova, zatim za Švajcarsku linija Beograd St. Gallen Cirih u 20 časova i tako dalje, i oni naravno uobičajeni polasci za Crnogorsko i Hrvatsko primorje, gde još uvijek vlada najveće interesovanje. Sve detaljne informacije vezano za sve te polaske, dolaske, cene i sve drugo što interesuje vaše gledalce, naše putnike i sve ostale sugrađane, pored svih telefona lastnih, autobuskih stanica, poslovnica, dispečerskih centara i svih ostalih, može se koristiti naravno telefon call centra 0800 334 334, od 00 do 24 časa besplatnim pozivom sa fiksne telefonije. Putnicima i voznom osoblju koji su na putu ili te kreću, želimo srećan put i udobnu vožnju. Vama i gledalacima vaše televizije lep prijatan dan i još jednom srdačan pozdrav iz Informativno-pravačkog centra saobraćajnog preduzeća Lasta Beograd. Dobro, idemo odmah da pogledamo izveštaj Automoto Saveza Srbije, ko što rekoh. A posle tog priloga ću da ponovim onih par upozorenja koje uvek kažem kada je saobraćaj u pitanju. Kad su deca u pitanju, videli ste šta se dogodilo u Surčinu juče ujutru. Strašno se dogodilo, ali da pogledamo prvo izveštaj Automoto Saveza Srbije. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Vedro jutro i prijatne temperature za putovanje doprinose dobroj prohodnosti puteva. Saobraćaj je trenutno umerenog intenziteta na svim frekventnim putnim pravcima, a odvija se bez zastoja i bez prekida. Javno preduzeće Putevi Srbije podsjeća vozače na više strpljenja u vožnji nailaskom na deonice gde su radovi u toku, a na više deonica autoputa vozače očekuje usporena vožnja. Između Bubanj potoka i Tranšpeda, pri čemu su za saobraćaj zatvorene vozna i zaustavna traka, na delu kod Vrčina gde je u toku izgradnja čeone naplatne stanice, zatim na vijaduktu Ražanj gde je u toku zamena dilatacije, pri čemu je zatvorena vozna traka. Juče su počeli radovi na deonici Kruševac-Razbojna na mostu preko Suvog potoka, pri čemu se saobraćaj odvija uz neizmenično propuštanje vozila. A slično je i na deonici Međulužje-Belosavci gde se u dužini od oko 1500 metara izvode radovi na popravci kolovoza. Više strpljenja vozačima će biti potrebno između Ariljske petlje i Požege, jer se u satima pojačanog saobraćaja prolazi usporeno sa mogućim 15-minutnim zadržavanjima, a zbog radova na mostu preko Zapadne Morave saobraćaj i dalje preusmeren na lokalne saobraćajnice grada Čačka.
Radova ima i na obilaznici oko Niša na autoputu na delu Prosek Bancarevo kod Malčanske petlje u smeru ka Pirotu, a na istočnom kraku koridora 10 između Niša i Pirota danas nema planiranih obustava u saobraćaju. Prema podacima koje smo dobili od Uprave granične policije, na graničnim prelazima trenutno zadržavanja za putnička vozila nisu duža od 30 minuta, kako na ulazu, tako i na izlazu iz naše zemlje. I na kraju apelujemo na više opreznosti i odgovornosti za volanom. Obavezno koristite sigurnosne pojaseve, ne telefonirajte za volanom, vozite bez žurbe i propuštajte pešake. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja, telefon operativnog centra 1987 vam je uvek na raspolaganju. A svim vozačima želimo srećan put. E, dobro, sada ćemo, kažemo, tih par upozorenja. Molim vas, ovako vas molim, ali gospodin Janić će me podržiti u tome. Vodite računa sa obličom najkraćim, dakle, deca su svuda oko nas. Vodite računa i vi roditelji, kada dete napuni 18 godina, znamo da svi to je da čekamo. Nekad se slalo u vojsku, pa znaš što je ono, prvi put se napio otac i sin zajedno. I to se na neki način umrlo da se završi kako ne treba. A sad je moderno da se deci kupuju džipovi i tako dalje. Ako ste u prilici, radite na neki drugi primereniji način. Ja toliko o tome neću više da pričam ništa, ali imamo sada temu o kojoj ćemo pričati i kad dođe gospodin Damir Okanović, onda ćemo da o tome više pričam, ajde tako da to kažem. Gledajući ovaj spisak ovdje, gospodine Janjiću, ja neke, evo, recimo, vidim da je gospodin Sertić više nije ministar i na njegovo mjesto je došao Goran Knežević, je tako, to je privreda. Evo konkretno to pitanje. Privreda je značajna stavka u celoj priči, je li tako? Jeste. Privreda, poljoprivreda. Ajmo sada da pričamo malo o tome da li i šta se očekuje sada od Gorana Kneževića u tom smislu ili drugim rečima, šta to nije Sertić uradio, a trebalo je? E pa, ne znači ako vas nema u ovom timu, da vas nema u nekom drugom. Dakle, mislim da je vlada pod Sertićem pripremila i pre njega, ali u njegovo doba je završeno, uvidu stanje svih preduzeća, stečaja, javnih preduzeća, pripremila i boga mi neke već privatizovala, ali proces privatizacije je ono što mora da se nastavi i naravno odabir najboljeg modela za velika preduzeća, da će u privatizaciju, da će javno-privatno partnerstvo i tako dalje, to se očekuje da nastavi Goran Knežević. Pretpostavljam, ako su tačne informacije, da će Sertić biti od pomoći u toj razvojnoj agenciji Srbije, dobro, jer ona je tu da podrži, a opet on kako ima uvid, a i sam je privrednik Sertić i bio u Privrednoj komori, dakle, mislim da je to jedan dobar tim, a da Goran Knežević kao i gradonačelnik, uspešan Zrenjanina, dobar košarkaš, to je neka energija kad ste košarkaš sportista, da će mu trebati malo nekad i lakat, nekad i odbrana, jer to je zaista sukobljavanje sa mnogim, mnogim privatnim interesima koji bi sada da preuzmu firme. Ne zaboravimo, mnogo velike firme je pred privatizacijom, veliki sistemi su u restrukturiranju, EPS, Telekom konačno, sam premijer je priznao, je to bila greška što nije prodao, mora se prodati. Rekao je tačno. Da, drugo, pa se priveda, mora se otvori, naša priveda još uvijek zatvorena, još uvijek pod monopolom lokalnih tajkuna. Kad kažem da se otvori, to znači da se ojača proizvodnja, konkurentnost, da se povežemo sa bivšim zajedničkim onim, kao zove, republikama iz Jugoslavije, to zove Zapadni Balkan, puno, puno posla, a vreme isturelo, tajming je jako loš, novac treba da stiže u budžet, treba plate, trebalo bi plate, ljudi je dobijaju. Plate, penzije. Penzije se pune. Dakle, mislim da je ovo ministarstvo, kao i poljoprivreda, da kažem, jako važno za opstanak vlade, važnije nego što se misli. Zašto poljoprivreda? Zato što su to prioriteti i opstanka i ishrane ljudi i drugo, očekivanja s polja su pre svega prema poljoprivredi.
Ne mogu ništa, kažem, o prethodnoj ministarki, jer niko nigde nije video ni osetio, što bi rekli. Navodno, ovaj ima dobre reference, treba da damo čovjeku priliku, poljoprivreda. I jako je dobro što je spojena ekologija s poljoprivredom, zaštita životne sredine. I tu su ogromna, tu su najveća ulaganja na putu ka Evropskoj uniji. I drugo, to ne znači samo će stizati novac odatle, nego treba taj novac tako uložiti da on stvara novi novac koji mi mora da ulažemo u poljoprivredu. Dakle, izuzetno važna dva ministarstva. Po prioritetima razvoja Srbije, to je i ministarstvo obrazovanja, tu bi stao s komentarom, i naravno izuzetno važno je kako će ceo tim funkcionisati, jer premijer je tačno rekao, ono sam ja počeo, da su izbori stabilizovali Srbiju, ali institucionalna kriza i dalje traje. Ajmo da se vi uključite sada. Halo? Izvolite. U programu ste. Jeste li u programu? Ne, niste više. Ja vas molim za strpljenje. Ajmo još jedno da se vratimo na tri ključne reči koje su nekako definisale po premijeru ovaj spisak, ovaj predlog vlade. Spoj uspeha, iskustva i svežine. Hoćete li stavku po stavku pa da vidimo na što je konkretno mislio? Ajmo svežinu. Svežina je, to su pretpostavljena nova imena. Pa kad sam pogledao ovu sliku, ništa nije sveže. Mora da ima neka bolja fotografija. A hoćete bolju fotografiju? Verujem da su krive novine. Evo da vidiš šta imamo toga. Verujem da su krive novine. Pa ne znam, evo tu ih isto ima. Nešto crno-belo. Ajde, nećemo to. Ne. Očigledno su krivi novinari. Novinari su stavili najsveže slike. Šta je bila druga ova oznaka? Majstor. Moram da ga, bravo za ovu minijaturu, ovo je bravura bila, na pet tara, kako kažu, ko to ume da izvezde, taj je onda Garinča, Pele, Šeki. Ja se malo šalim, naravno, neka mi bude oprošteno, ali svaka čast, ovo je bilo briljantno, ali ajmo sada, ajte sad vi, ajte vi, pa ćemo da se vratimo na iskustvo i uspeh, ali prvo vi, naravno, izvolite. Da li sam u programu? Da, naravno, izvolite. E, hvala lijepa, pozdravio bih vas, obojicu i na neki način ja mislim da će ova nova ministarka imati najviše posla. Jer stanje na lokalu je, kako je sam Aleksandar Vučić rekao, je katastrofalno. I najvažnije je da se ovi lokalni šerifi na neki način upone i da im se stanje moć i da se uspostavi direktna veza između buduće ministarke i njihovih ljudi koji su na terenu, a zovu se predsjednici opština. Jer zaista ovdje se radi takav kriminal koji je neviđen i jednostavno imam osjećaj da ni Aleksandar Vučić, a ni buduća ministarka u stvari nisu toliko upućeni na stanje u lokalu i da je tu najveći posao. Koja je to vaša lokalna jedinica? Pa vjerujte mi, vrlo rado bih vam rekao, ali ne smije. Što? Zato što je to mafija. Pa dobro, recite da sami ste iz Beograda. Ne, ja sam iz okoline Zrenjanina. Dobro, dovoljno. Znači, nije Kladovo. Nije, niste iz Kladova. I jednostavno, smatram da će tu biti najveći dio posla ovoga, jer ja sam tek došao nedavno i vidim da je ovo stanje stvarno katastrofalno. Pa vi samo što niste rekli kako se zovete. Čujemo nariče, okolina Zrenjanina, glas prepoznatljiv. Okolina Zrenjanina, nariče, ja sam nedavno preselio iz Sarajeva. A to se čuje. I jednostavno smatram da bi se tu moralo više uraditi na politiku. Znači, lokalne samouprave, to jest opštine i njihovi predsjednici, trebalo bi da se malo rastresu, protresu. Ne malo, nego puno. Puno. E, tako je.
Pa hvala puno na uključenju. Sad ćemo da čujemo profesora Janjića. Hvala vama. Da, pa teško je sa Hercegovcima ako je to severno od Renjanina. A pogotovo što stalno pobeđuju na izborima. Jel da? Da, pa bili su izbori, ali ima to jedan ozbiljan problem i gledalac je apsolutno u pravu. Lokalna samouprava je u katastrofalnoj ustavnoj, pravnoj situaciji, sve je centralizovano, sve je u rukama Beograda. Pare su tu, oni nemaju pare. Ministri su bogovi. Verujte, ima divnih predsjednika opština koji ne mogu da dođu do direktora Srbija voda, da ne kažem do premijera. To je nešto što premijer mora direktno da promeni. Dakle, Srbija jeste da ima 200 i nešto opština i ja premijeru predlažem da on ima tromesečni u Skupštini lepo sastanak vlada i premijeri opština, predsjednici opština. I da to budu tematski skupovi, to vam je kao jedno zasedanje, vanredno zasedanje Skupštine po 2-3 dana i mislim da to treba da bude jedna inovacija dok se ne donese zakon. Bravo. I Ustav. Bravo. Srbija mora da se decentralizuje, vlast mora da se prenese u opštine. Opštine moraju da se reorganizuju. Imate opštinu Novi Beograd sa 670 stanovnika, pa to je Crna Gora. Pa to ne može da funkcioniš. Cijela država? Pa ne može da funkcioniš. A kaže da je evropski standard 50.000. Kad je već 50.000, kaže veliko. A mislite da bi trebalo nekako... Naravno, bežanija, napravi. Pa slučaj... ja sam tu govorio da je Novi Beograd grad i da on treba bude gradska zajednica opština, a da je sadašnji Beograd regija. I da Šapić bude gradonačelnik, a dobro, možda i predsjednik regije. Ako bude uspešan, na primjer, ako ga narod bude glasao kao sada. Dakle, mislim da je, to je stara ideja bila još 70. godina, zaustavili su nas Branka i ja sam radio u tom timu, Pešića. Beograd treba da bude regija, Vojvodina je regija, jugoistočna i jugozapadna regija i to je Srbija. To je decentralizovana, eventualno centralna Srbija, Šumadija, tako je sad podeljeno statistički, ali verujte, ova broj birokrata koji sedi na centralnom nivou, pa onda se to uvećava i broj na lokalu, zato što je neefikasnost. To guši Srbiju, a tako imate neraščišćenih odnosa. Evo sam reći na jednom primjeru, imate na primjer da opština koja je nekad bila vrlo bogata, Trstenik, jer je bila velika industrija jaka, ona sad nema tu industriju, kroz nju prolazi Morava, neuređeni tokovi, ljudi nemaju dovoljno količine vode za piće, dalje se voda prečišćava na jedan način, klasičan 19. početak 20. veka, fabrika, vode im treba, rade oni šta mogu, reciklažni centar, pokušavaju da urede obale, ali kad dođe bilo koja poplava, pogotovo ozbiljnija, to stotine hektara, znači to su rad, to su investicije privatnika, a to je poznat kraj poljoprivrednika i kalemara, ode u vodu. Dakle, mnogo posla tu ima i za ministra poljoprivrede i za vladu i tu je vaš gledalac u pravu. Drugi deo je nešto što se desilo i to je ova kriza o kojoj ja govorim, da Srbija više ne funkcioniše, a to je počelo, to rasturanje institucija nije sad od Vučića. Ono se dovršava sada. Da vi u stvari imate kumovske, klanovske i druge veze koje su važne, a ne institucije veze. Pa jedan isti predsjednik opštine, naprijed predsjednik opštine kao takav, ako nije u tim paralelnim kanalima, on ne može se probije do vrha. Ako jeste, on će vući iz centralnog budžeta sve. I kako su oni jadni ljudi dosetili? Pa uvezali su se sa izvođačima radova. I sad je vama važnije poznavati izvođača radova koji može da dođe do ministra, sve u kojoj oblasti je, nego, na primjer, to što ste vi predsjednik opštine. Mora da se menja ustav, to piše u obavezi u akcionom planu do kraja 2017. i da se ojača vlast. Da, to je posao naslednice Kori Udovički, ona je bliska saradnica Kori Udovički. Jeste, ja? I ja verujem da je njoj Kori prenela samo dobre iskustva. Kori Udovički ima jednu vrlo lošu, ja sam imao raspravu s njom, ideju, potpuno nerazumevanje Srbije. Koristim javnu priliku, skrenem pažnju premijeru, vada je on upoznat s tim razgovorom, trebalo je da bude. To je bilo povodom inicijative Aktivne Srbije i moje za Srbija država regiona. Imali smo razgovor i ona je meni žena objašnjavala da su naši regioni okruzi. Verujte, ako bi to Vučić dozvolio, to je bio kraj Srbije.
to bi bio kraj Srbije, jer okružje se ona nametnuta, izmišljena struktura koja cepa prirodne regione, na primjer Raški i Zlatiborski, on je pocepao jedan jugozapadnu Srbiju, jedan prirodni region, polomio je Zlatibor, Zlatar. Onda Bošnjaci kažu to je smišljeno da bi nas polomili, što nije tačno, upropastilo razvoj tog kraja. Dakle, okruzi treba da odu u istoriju, regioni ne treba da budu upravljeni po modelu, kako ona kaže, nemački i koljudovički, nego po prirodnim potrebama, ekonomskim potrebama. E sada, konkretna ministarka je puno vremena provela kroz taj nalet i pre toga je radilo nekom vrlo čudan naziv. Završava Ana Brnabić, SRPLG se zvao neki program, SRPLG, ne mogu nikad izgovorim. To je USAID program. Ona je zaista obilazila sa timovima opštine. Oni se bavili pre svega privrednim potencijalima opština, tako da njoj ne manjka informacija. Drugo, ono što se krije u njenoj biografiji, ne zna zašto se krije, to čak ni premijer nije rekao, pa ona je vodila delivery unit. Ona je u vladi. Ona je pri vladi. Znači, ona zna kako funkcioniše vlada i ne bi bilo, nema osnova za izgovor, ne treba 100 dana da proba da, na primjer, realizuje ovu ideju, susreti redovni na osnovu uredbe vlade, legalizovani susreti premijera sa predstavnicima. Hajde ovako, naš premijer će u 2 sata krenuti da čita svoj ekspoze stojećki. Najavio će to da radi stojećki, nekoliko sati u pitanju, i iskreno se nada, sam je rekao da će izdržati to, zarad stanovnika naše zemlje, zarad ljudi iz Srbije, svih oni koji to budu gledali, i naravno je poslanik i prisutnik tamo u Skupštini. Međutim, kada se to završi, kakav je dalje protokol? Pa onda bi treba bude ta debata, koliko je najava, počinje u 2, znači sigurno da će čitati čitav dan. I celu noć. Dan i noć, verovatno, i sutra se raspravljati, onda dolazi zakon o vladi i onda glasanje i polaganje zakletve. Najverovatnije je sreda, četvrtak. Hajde ovako, stavljamo tačku i zarez, zapetu, pardon, i onda se vidimo sutra, može, ili... Ne, bolje je kada se završi procedura, kad čujemo i onu drugu polovinu Srbije. Kada smo čuli opoziciju. Drugu polovinu Srbije, opoziciju. Pa doćemo čuti više građana. Ajte onda ovako, ajte ovako, ajmo četvrtak od 11. Da se dogovorimo da dođete ponovo, imat ćemo dosta elemenata. Nadi da će Srbija biti efikasna kao i premijer. Bravo, bravo. Dakle, danas smo se družili i još jedno, ja se izvinjam koliko sam malo oštrije onu gospođu prekinuo, ali nisam mogao i ne želim da tako komuniciramo. Ponavljam, ovo je jedna skromna televizija, ovo je jedan skroman ambijent. Jer ovde nisu važni reflektori, ni gogo gerle, ni laseri, ni ništa toga, ni štokice. Ovde je važno da sedimo za ovim stolom. Imamo 3 stolice, ponekad i 4. Imamo naše drage goste koji dolaze ovde da podele sa nama svoje iskustvo, da nam ukažu na neke stvari. Goste, ne kažem neprijatelje, goste. Tako ćemo se uvijek ophoditi prema onim ljudima koji dolaze u ovu emisiju. I prema vama, naravno. Prijatno, drago mi da smo danas bili zajedno. Sutra, ponovo.